večeras je sa mnom DJ koji je dosta aktivan u poslednje vreme, ali i poslednjih godina, koji čvrsto stoji na hip-hop osnovi, ali je poprilično svestran što se tiče muzike. U tom smislu pozdravljam DJ BKO-a. Veče. Hvala na pozivu u emisiju. Hvala ti što si došao. Pa ovako, rekao sam da si svestran što se tiče muzike, ali da stojiš negde čvrsto u hip-hopu i mislim da jesam pogrešio ili nisam pogrešio što se tiče toga. U suštini da, mislim, moj DJing, mislim ne samo DJing i produkcija, pošto se time bavim, nikad nije obuhvatao samo jedan žanr, ali osnova svega jeste naravno hip-hop, jer sam u to ušao preko hip-hopa, a i dva elementa hip-hopa me, drže i dalje, ceo život u suštini, a to su b-boying i DJing. To je scratch, taj deo DJinga koji je jedan od 4 elementa. Da, pomenuo si b-boying i u jednom intervju si rekao da si tako i započeo zapravo kao breakdancer. Tako sam ja u suštini saznao šta je hip-hop zapravo. Mislim, jeste da sam od uvek, mislim, prvi neki skrečevi koji sam čuo kao klinac, to su bili verovatno Munjini skrečevi na nekim domaćim stvarima kao što su Voodoo Pop i Montenegirsi, čak i neki narodnjaci na kojima je on bacao skrečeve, da je kao u suštini nisam ni znao tada u to vreme da je on, ali posle kao vremena sam saznao, tako da u suštini to me uvek zanimalo, ali kao i kad sam bio malo stariji, tipa srednja škola, nisam mogu to baš da roditeljima sad objasnim, ja hoću da mi kao kupite gramofon, da ja tu kao skrečujem, kao nema neke poente baš preterane, a skupa je oprema, pogotovo tad u to vreme. Tako da sve je negde, kad sam 18 godina napunio, krenuo na faks, kad sam krenuo zarađujem neke pare otprilike, tad sam kupio prvu opremu i krenuo zapravo sam da učim to. Kasnije sam upoznao neke ljude koji su mi pomogli i sve se to išlo u nekom kao širenju cele te priče, tako da početci su bili preko tog breaka, kako bi rekao. Koje su to godine? Šta je to? 2000-te početak? To je, moram sam skinuti. To je otprilike 2002. godina, čini mi se. Neki kraj 2002. Sestra moja upisala srednju školu dizajnersku, ja sam tad bio 6. ili 7. razred osnovne i ona mi je rekla tada da na odmorima viđa kako se prave sajferi i kako se igra break. I meni je to bilo ludilo totalno, jer nisam znao da to kod nas postoje ljudi koji se bave time uopšte. Sam to viđao u spotovima uglavnom. Tako da, prilike, tad sam nju pitao da ako može saznao neki kontakt od tih momaka, to su bili Anđelko Pavlović koji dalje igra break i Mihajlo koji je prestao, koji se sad bavi fotografijom, Break Zone Crew i Breakdance Squad, tadašnji kruovi, tako da sam tu kao preko toga saznao šta je hip-hop, šta je b-boying, šta su grafiti, šta je MCing, cela ta priča koja me još više zainteresovala tada u tom periodu i otprilike to, kako krenulo sve, to su neki početci. Da. A šta si najviše slušao tada od muzike? Pa od muzike tad rap baš i nisam slušao. To su uglavnom bili, mislim tada, eto, ne znam sad ni kako nazovem te žanrove, ali to je kao neki breakbeat, elektro breakbeat koji je imao neke primesedni trensa i svega, ali to su Music Distractor, Flying Steps, Bone Funk MCs, kao te neke 2000-te koje su, mislim, tad je taj kao break i b-boying dosta bio popularan zbog verovatno i spotova i taj zvuk sam je bio. Čak su i naši neki ljudi radili, to jest obrađivali neke pesme kao Code, kao Funky G čak je imao neke stvari, tako da gotivio sam taj neki zvuk otprilike, pa sam onda kad sam krenuo na break, preko breakera, preko Anđelka i ekipe Bugija, došao do više te muzike, tad nije bilo interneta baš
i nije moglo baš sve ono da se nađe na YouTube-u kao sad. Pa smo mi tu šerovali muziku, kako bi se reklo. S tim što ja sam već tada krenuo da oko produkcije nešto čačkam i tako da su mene zgotivili odmah breakeri zbog već sam krenuo da im pravim mikseve za betlove, pošto tad u to vreme su bili betlovi ekipa na ekipu, pa kao prvo se radi koreografija predstavljanja i tu treba bude nekih 5 ili 10 minuta, nisam siguran, sad ne mogu se setim, i tu je uglavnom treba da se pravi neki mini miksevi, tako da tad sam se zgotivio bukvalno prvih par meseci već sa njima i dobio sam tu muziku od njih, tu sam saznao i za razne izvođače i repere i producente i svašta nešto, DJ-eve, tako da tad sam zapravo krenuo da se upoznajem sa hip-hopom, to jest žanrovima hip-hopa kao što su i rap i funk i R&B i sve to, skrečevi i ludila, i da mi se širi kao neka slika o celoj toj kulturi i muzici i svemu, tako da to je otprilike to. Šta te je više zainteresovala, istočna ili zapadna obala u tom smislu? Pa u suštini, nisam se nikada nešto kao fokusirao, ali kao verovatno da mi istok bio kao tvrđi zbog samog zvuka, jer kao West Coast mi je malo, i taj G-funk u suštini mi nije baš, šta ja znam, nije ležao jer je kao iskuliran bio, ja sam se više ložio na taj b-boy fazon, tako da otprilike to, ali jedno i drugo, zavisi, sve što je imalo energije, ja sam više išao na tu energiju, kako bi se reklo, mislim i dan danas, loži me više, mislim, i rap sam, kada sam slušao, ranije tad, pošto nisam ni znao, mislim, što je najgore, i danas ne znam engleski kako treba baš, ali mene je ložilo, uglavnom ritmika je muzika i energija, kao kad čujem to, da me izvoze ta energija, to je to, zato što kao tad sam igrao i to je to, adrenalin mora da mi skoči. Zapravo, verovatno, sam počeo da slušam tekstove tek od domaćeg nekog repa, koji isto nisam nešto ja puno pratio, nisam neki, kako se zove, sagovornik koji bi mogao baš mnogo da priča o repu, ali tu smo da pričamo o ostalim stvarima, tako da... Dobro, da kažemo nešto o onda breakdance-u. Koji je prvi pokret koji si naučio? Pa prvi pokret je, mislim, verovatno i danas nisam skoro bio na nekim treninzima i nisam skoro video kako se danas predaju te osnove, ali u suštini uglavnom su bili ti gornji pokreti pred ulaz, top rock, otprilike, tako da nije mi to bilo prvo zanimljivo uopšte, to me jako nerviralo u početku, zašto sam ja, kad sam došao na trening, odmah sam se ložio na neke vratolomije, kao, i u suštini prvi godinu dana ja, zapravo, i nisam nešto puno ni vežbao na tim treninzima, jer sam samo gledao, dođem na trening i izgubim se, gledam šta ljudi rade i uživam, kao ludilo mi je, i to je to. Tek posle godinu dana je zapravo počelo da se napreduje i da se trenira onako kako bi trebalo, tako da, to je to. Polako je išlo, jel? I koliko ti otprilike trebalo da dosegneš neki nivo što se tiče b-boyinga? Pa, nisam ja nikada bio, bio sam neki prosek, kako bi rekao, uglavnom nisam bio neki kidač, ali sam se ložio i išao sam i na betlove i sve, ali otprilike posle nekih godinu i po dana, 2, sam bio spreman da skupim hrabrost, da mogu da se betlam i da uđem u sajfer, da mi nije frka i ostalo. I tako da, i naravno, tek posle kasnije, pošto sam ja, kad sam krenuo, baš bio klinac, imao sam 14 godina. Kasnije, sa 16-17 sam počeo i da izlazim u grad i da se s drugim breakerima iz drugih ekipa družim i da treniram sa njima, tako da je u suštini sve to meni jako dobro bilo za odrastanje, jer sam tu krenuo i da putujem malo po Srbiji zbog betlova i sve, tako da odrastanje u zdravom okruženju, kako bi se reklo. U zdravoj sredini. Pa, to. Sad, što se tiče sledeće etape tvog razvoja, pomenuo si gramofon, ili tako, kaži nam kako to počinje, inače, kod DJ-eva, to interesovanje i neke prve stvari koje se naučio na gramofonu, kako je to išlo? Pa, otprilike,
isto ljudi koji su zaslužni za pre nego što sam upoznao ljude iz breaka, ljudi koji su zaslužni iz kraja, koji su mi pomagali oko prikupljanja muzike, jer sam ipak bio dosta mali tada, da sam ja krenuo da se interesujem za te stvari, bukvalno sa nekih 10 godina. Moj komšija Srđan Gligorijević, inače brat od Stefana iz THC-a, mi je često davao, pošto on baš bio kolekcionar muzike, često mi je davao diskove da presnimavam, tad su krenuli da se, one kompilacije MP3 diskova, kao da se preko nekih kataloga naručuju, a uglavnom je on imao audio diskove, tako da sam od njega prikupljao, ne znam, saznao za Beastie Boys, Fatboy Slim i gomilo nekih zanimljivih stvari. Takođe od moje braće, od tetke, Vulete Miloša iz dvorišta, sam već u prvom, drugom osnovne, sam ja njih cimao da mi snimaju kasetice. I oni su snimali tu sa radija, sa TV-a, šta je tad bio, C-Block, Nana i ostale stvari. Ne znam, od stranih repera, prvo sam Warren G-a čuo I Shot a Sheriff, ta stvar, onda ne znam, od Tupaka, ne znam tačno šta. Ali sve to bilo nekako mešano i tada je bio taj popularan kod nas, taj nemački fazon kao C-Block i Nana, taj emo neki fazon, download i to, mislim, mnogi ljudi bi vjerojatno bacili hejt po tome, ali meni to kao bilo tad gotivno, bio sam klinac. I sve u svemu, eto, to je bio taj neki period, sad sam malo skrenuo s teme, ali kao bitan period za moje kao znanje u muzici. I onda te neke 2000-te, 99-te, 2000-te sam ja već krenuo da čeprkam po nekim programima kao Acid, što su, pravim neke remikse, mash-upove, edite, ne znam nija šta kako bih nazvao tada, i da bi neke malo kasnije, posle 5-6 godina, krenuo se bavim već svojom produkcijom, svojim stvarima. Pravio sam isto taj neki zvuk kao što je Music Instructor, Flying Steps, trudio sam se da idem u tom smeru, naravno to nije bilo toliko dobro, jer nisam imao ni iskustvo, ni znanje. I baš u tom nekom periodu, 2006. kada mi je bio 18. rođendan, društvo iz srednje me cimalo, kao ćeš kao nešto da ti kao mi, šta želiš kao, da ti skupimo lovu kao ili da ti nešto mi kao razred. Ja rekao, lova treba kao za gramofon, to pa ću udružiti nešto. I onda sam ja tu bukvalno posle par meseci uzeo svoj prvi gramofon. Međutim, za Scratch je potreban i mikser. Ja sam se tu snalazio prvih par meseci, pošto Scratch funkcioniše tako što određene zvuke sa gramofona uz pomoći miksera i crossfadera koji pušta i prekida zvuk se pravi neka ritmika. Sad naravno ima tu gomilu osnova koje možete najbolje naučiti u DJ radionici kod DJ Raida. I sad ja, pošto sam kontao da ja treba tu da prekidam i da puštam taj zvuk kao preko crossfadera, ja sam sa tatom video da napravimo neku dugme koje kad se stisne čuje se, kad se prekine ne čuje se. I onda smo mi tu nekako napravili to dugme i onda sam ja prvih 1,5 godine tako skrečao što nije normalno, baš je bilo hardcore. Da bi posle ne znam koliko vremena uzeo svoj prvi mikser koji uopšte nije bio za scratch jer nije imao dobar crossfader. Bukvalno sam za nedelju dana istrošio taj crossfader. Ali sve su to neke početničke greške bile. Ja sam se tad u to vreme čuo, pošto sam znao jedino zbog Šopa Kobazovog, preko Pufija, koga sam poznavao preko jedne drugarice, sam došao do broja Pajnog i zvao sam ga da se savjetujem oko tako stvari, oko miksera, gramofona i uglavnom ga nisam nikad poslušao to što mi je rekao, ali kao opet mi je značilo da savjet, kao da znam da sam pogrešio, kao i eto, otprilike. I onda posle kad se bio otvorio, to jest kad je bio popularan MySpace, to je već neka 2007, znači godinu dana posle, sam kačio valjda neke klipove, ne znam da li je to bio YouTube ili šta već, ja ne mogu se setim, verovatno i nije, možda je neki drugi pokušaj YouTube-a i pošto sam tu imao u prijateljima, povezao sam se sa Dubijem, sa DJ Suicide-om, sa Rokamom i ne znam s kime već. I tako sam ušao u te konekcije sa njima i razmenjivao iskustva i preko tih klipova i sve.
da bi na neke 2008. 2009. zapravo upoznao sve te ljude i uživo i krenuo sa njima da radim, i žurke i nastupe. Za to je zaslužen, za te moje prve žurke, DJ Suicide, inače drugar moj, koji je sad trenutno živi u Turskoj, on mi je čak i pozajmio plejere tih prvih mesec dana vežbanja, čak mi je ostavio kod mene kući, tako da sam ja zapravo naučio da radim na njegovoj opremi i na njegovim žurkama, i posle sam i sam krenuo, ne znam, to je recimo, ta 2008. akademija, prve, znači, žurke, ne mogu sad setim koji je, isto je tad postoje i band u kome sam ja bio Scratch, imali smo, band se zvao Sacrifice, to je bio neki kao gitarski zvuk sa dva MC-a, to jest MC-evi su bili Gazda Paja i Loko, koji je, nije aktivan odavno, ali bio je tada u tom periodu. Imali smo ekipu koja se zvala Black Scene, tu je bilo 4 ili 5 MC-eva, ja sam bio producent i DJ, koja nije zaživjela, ali kao bila aktualna te neke 2007. 8. 9. Tako da, eto, taj Sacrifice isto nastupi sa njima, to su uglavnom te, da kažemo, gitarske svirke, ali opet super za iskustvo. I posle sam sam krenuo da radim žurke, jer mi se ukazala prilika, mislim 2008. ili, ne, 2009. 10. gde sam počeo da gradim taj svoj neki mashup stil, to jest da puštam muziku koja je meni u tom momentu bila zanimljiva, koju nisam imao gde da čujem, a imao sam ideju da to može biti dobro kao žurka, u suštini žurka na kojoj bi ja volao da izađem, tako sam uvek gledao na sve. I kako se zove, malo sam se, možda preopširno sam ispričao celu priču. Ne, odlično. Nastavi. Pa ništa, znači to je bilo, Blue Moon je bio prostor, Bleja da Pleja su tada imali utorak svoj dan, jer ne znam koji period, možda jednu godinu dana, pola godine, i tad baš sa bendom smo gostovali, bili par puta kod njih, Gazda Paja i ta ekipa, i pošto su oni znali da sam ja tad baš bio zagrejan za žurke i sve to, mene je Buras cimno i pitao kao mi ne bi više radili, da li je tebi zanimljivo, hoćeš ti kao da radiš taj utorak. Ja rekao, meni je bukvalno to bilo nešto najjače u trenutku u tom što mi se desilo, i ništa, ja sam tu prihvatio i krenuli smo da radimo žurke utorkom. I to su bukvalno bile kao privatne žurke, svaki utorak dođe 50 ljudi, ali provedu se najluđe ikada, uglavnom drugari, kako bi rekao, neko od breakera, neko od drugara s faksa, neko iz kraja, neko iz srednje, ali ljudima je bilo strava tu, oni su jednu godinu dana svakog utorka dolazili. Čak sam tu dobio par puta od Blue Moona i subote neke da radim, što je meni baš bilo ludilo, jer sam tek krenuo sa celom pričom. Da bi posle godinu dana, pošto tu baš nije bila neka zarada, jer je malo ljudi, jer ne znam da smo ulaz nismo naplaćivali ili smo nešto smešno, nemam pojma. Sve u svemu previše cimanja, ali za iskustvo, kako bi se reklo, i za zadovoljstvo, ne za novac. Što mi nije bilo tada u tim momentima nešto što me ispunjavalo, više me ispunjavalo da ja radim negde, ali naravno vuko sam, pošto nisam imao opremu, nisam imao laptop, imao sam taj gramofon i mikser i ceo komp, tako da sam ja vukao ceo komp sa sobom i gramofon, znači vukao sam 50 kila sa sobom i nije me mrzelo svake nedelje, to je tata moj zaslužen za to što sam ga cimao stalno, iako sam ja tu zarađivao bukvalno za, te troškove prevoza, ali mi je bilo super i posle mi se ukazala prilika, da u stvari neke 2011. ili 2010. na 11. nisam sigurno, ili 11. možda leto. Pošto smo se dosta na internetu pratili BG Funk, ja i zbog nekog konkursa koji je Sevdog Baby organizovao remix konkurs za
Kancu Novi Remix su nazvali u suštini to takmičenje i ja sam te 2010. osvojio, to je taj isti period u stvari kad sam u Blue Moonu puštao, osvojio taj remix takmičenje i tu sam imao prilike da se upoznam i sa Sevdahom i sa BG Funkom, to je tadašnji pseudonim mu bio Low Benny. I on me isto tad u tom periodu imao prilike da sluša u tom baš Blue Moonu, jer je Candy je izbacio na njegovom, sad, da li to sa Seksi nasilja, čini mi se Seksi nasilja sa Freemanom, jedan EP, imao je pesmu koja se zvala Tortilja, gde je bilo 5-6 MC-eva, ne znam ko, tačno Vana, Blokovski, BG Funk, ne znam da li sam nekoga zaboravio još, Freeman, Candy, i u tom Blue Moonu sam ja tako srena na vreme nekad zvao MC-eve, čisto da bude nešto drugačije, se desi, mene smaralo opet svaki put da bude isto. I radili smo kao promociju tog EP-a i tu me čuo BG Funk i on je bukvalno na svaki prelaz moj vrištao kao drao se, brate, ludilo, znaš, je rekao strava, mislim, čovjeku se sviđa, pošto sam posle, čuo i da je on i DJ i to mi je bilo ludilo prvi put da sam od nekog tako, bitnog čovjeka dobio baš jak feedback. I pošto on skonto da se ja cimam i da sam dobar u tome, kada ga je Size MC jednom prilikom pitala da joj preporuči DJ-a, pošto je došao trenutak da krenula da promoviše svoj taj album Daleko je Disney, koji je, pošto je ona ranije radila s bendom i to je projekat instrumentale i tada je bio potreban DJ za nastupe od tog leta i onda je ona tražila tu da pitala je BG Funka i on je preporučio mene, pošto njoj je trebao neko ko nije toliko zauzet, a ko je kvalitetan i ko je raspoložen za rad. I tad sam krenuo te 2011. Probe smo imali u Bigzu i prvi nastup sa njom pa Velika Bina, Zrenjani dani piva. Tako da mi to bilo ludilo. I još plus na sve to, što sam, i ne znam sad, ne mogu setim da li sam tada imao isto vuko komp, nisam siguran da li sam uzeo laptop ili sam ceo komp nosio, nebitno, svakako ludilo. A tad u tom periodu, na istoj toj bini je i Marcello nastupao, polu s bendom, polu na instrumentale, ali Raid nešto nije mogao tada da nastupa sa njima, pa me zamolio da mu ja pustim tih par bitova i meni to bila i frka malo, jer ipak sa Ivanom, to je sa Size MC sam imao probe, a ovde kao treba se pojavim na bini i da kao ne treba ništa posebno tu da uradim, ali opet previše mi to bilo veliko ludilo u tom momentu. Eto, to mi je bilo kao to vatreno krštenje, taj prvi nastup, da bi kasnije krenuo sa njom i da radim i oko autorskih stvari i dosta, baš brda nastupa u tom periodu. I preko nje sam imao prilike, imali smo neki nastup u Francuskoj Sobarici, pa su me tu čuli ljudi, pošto sam ja tada uglavnom gledao gde god da mogu i ako imam recimo nastup sa njom, ako mi se ukaže prilika da puštam muziku, svoju tu party listu, gde god da mogu da me čuju ljudi, jer mi je to kao, značilo mi u tom periodu, jer sam, ja nisam lik koji ide i cima, nikad nisam volao da idem da cimam klubove, da cimam nekoga za saradnje i to ja sam najviše volao da se pokažem, kao da ljudi sami, kao, da sami ocene i da me sami pozovu, to mi je od uvek bio neki, kao, vodio sam se tom pričom, tako mi je bilo nekako lepše, ne znam, jer mi je iskrenije, nemam pojma, i tad baš, eto, svidalo se ljudima iz Francuske Sobarice i tad su mi ponudili da imam svoj dan, bila je to sreda, tako da sam Blue Moon prestao, prebacio se u Sobaricu, radio par tih sreda i onda su me prebacili na petak tad. U petak je bio DJ Flip, imao je svoje veče, tako da su me spojili sa njim. Ali to je jedan jedini period gde sam ja kao bio malo žanrovski ograničen, jer sam
istripovao tad u tom momentu, pošto sam sa njom isto radio, taj EP KNVK, gde su bile antifakučke, ulazim u disko i ta KNVK pesma, to je Ko nije volao Clash, koja je žanrovski bila neki elektro breakbeat otprilike. I onda sam ja želeo da taj žanr malo kao isfuram, da vidim kako će ljudi da reaguju, pošto je Flip puštao bass otprilike i tad u tom periodu bio dubstep popularan i tako neki mashup tih žanrova. Onda sam se ja tu uklopio nekako sa njim. Ja sam uletao možda i sa nekim i rap stvarima, ili nekim klasicima, nekim Prodigyjima ili šta već. I eto, taj period je bio otprilike malo žanrovski suženiji što se tiče moje žurki. I ne znam kako je posle išao tok. Posle to 2012. na 2013. sam krenuo da sarađujem sa BG Funkom, tako što je njemu pala ideja na pamet, pošto me slušao tad, tih pre par godina, tu su se mi dogovarali da nekako pokrenemo party block fazon, da ima MC-evi i DJ, da bude ludilo celu noć, da se smenjuju MC-evi, njegov plan je bio, mislim, mi smo već tu pričali, bili i sa Gazdapavom i sa Candyjem, da kao njih troje budu, i BG Funk i ja da vrtim. Međutim, tu se desile i Čher Beogradske i Candy je umeđu vremenu isto krenuo dosta više da radi, tako da je svako otišao u svom smeru, pa smo mi odlučili sami da ipak krenemo i on je dobio poziv na Novu godinu širom zatvorenih očiju, ne znam gde se tačno, u kojim prostorima, možda Kluz, ne znam tačno, i tu smo zapravo ovo što i dan danas radimo, ove žurke koje, 10 godina će bukvalno sad za Novu godinu, uradili našu prvu BG Funk žurku, kako bi nazvali, pošto je tad sve krenulo i bukvalno posle nedelju dana smo dobili poziv od DJ Iketa i DJ Preme za klub Mint, koji je deo kluba Plastik, pošto su sredom oni tamo radili čuvene bazin žurke koje su u tom periodu bile jedine R&B žurke u gradu, to je ta neka 2013. ali i nekoliko godina pre, bukvalno nisi imao kao danas svaka druga žurka da je R&B, do duše sad ovo ne mogu ni da nazovem baš R&B jer je mnogo više je mashup, kako bi rekao, sve je sada mashup postalo, ne postoji žanrovski žurki, malo ih je. I tu smo radili jednu sezonu, imali smo dogovor da mi u Mintu puštamo old school, to jest do 2000-ih otprilike neki zvuk, malo ograničen na kao black music, ali kao ipak širokog spektra žanrova, dok su bazin sve te nove pesme puštali. I tu je BG Funk već krenuo da tripuje razne i mash-upove i tu je krenulo to ludilo da se razvija, koje traje dan danas, malo izmenjeno, do duše sad smo mnogo više, da kažemo, možda nekako što se tiče žanrova, ne toliko u black music, dosta smo mainstream, kako bi rekao, ali opet način puštanja muzike i ceo fazon je hip-hop, tako da to je to otprilike, ne znam šta bi još dodao. Da ispričao si zapravo tu genezu svog rada. Da, ovo posljednje što radiš sa BG Funkom u Zapa bazi je zaista onako spektakularno zapravo, ali to što kažeš hip-hop tu kao neka osnova u smislu odnosa između MC-a i DJ-a ostaje i dalje prisutna. Pa da, naravno, to je u suštini, mislim, i ta energija i način puštanja je svakako hip-hop, skrečevi, brzi prelazi, jer je to hip-hop DJing, sve ostalo što je nekako ima manje energije, da kažemo, dobro, sad će neko se uvrediti, ali kao, po meni je svaki prelaz duži od 10 sekundi rave prelaz, kao, i nemam ništa protiv toga, volim ja te sve stvari, ali kao, razlikovanje od DJinga je kao to što mi pravimo kratke prelaze, energične i gledamo da konstantno zadajemo ljudima da nemaju mira, to smo izvalili da nam je nekako
naš pečat, i baš zbog toga ljudima i ne smeta ako čuju neku pesmu koju možda ne vole, mislim, jer godinama i ja sam počeo da ubacujem neke pesme koje Gajbi ne bi slušao nikada, ali nekako mi u tom momentu odrade posao baš kako treba i super mi zvuče između neke dve pesme. Tako da ceo fazon je počeo da se dešava na licu mesta, probanjem, tako da poslednjih 5-6 godina baš puno eksperimentišem i volim da izletim sa nekom pesmom koju, tako suludo istripujemo u trenutku da bi mogla da bude dobra i ispadne da je dobra, i to je otprilike nešto što kao imam kao otprilike neku, kako bih rekao, možda talena da prepoznam koju bi stvar mogao da ubacim za žurku, tako da to je to. A kako vodiš računa o smeni pesama, kako to DJ-evi rade? Možda da nam objasniš, da li samo BPM ili i harmonije ili čime se vodiš? Sve se gleda trenutno, ranije smo gledali, naravno BPM je najbitnija stvar, ali pošto mi koristimo svu tehnologiju koja se inače fura poslednjih 10 godina, koristimo taj čuveni sync koji mnogi prozivaju, jer time mogu da uradim tranziciju nekih BPM-ova, da od neke spore pesme dođem do brze za jako kratko vreme, tako da kažem da, ako gledam BPM, gledam da pesma ne bude preko 10-15 BPM-a brža, a sad ko će razumeti, razumeće o čemu pričamo, a naravno ključ gledam, to jest key, tonalitet, to je prvo krenuo BG Funk da fura taj fazon, da miksa taj harmonični DJing, mislim on je inače imao sluh za to, ja sam trebalo mi je vremena da tu skontam, to može svako kada sedi i pokušava jednu pesmu s drugom, ali ne možeš to na licu mesta da nikako izvoliš koja ide s kojom, ali sada imaš u softverima to analiziranje ključa i onda gledam u to, ponekad pogreši, ali po tome dosta se vodimo po tome, tako da gledamo jedno i drugo, ali najbitnija stvar je da ta pesma zapravo radi posao u tom momentu, tako da moraš gledati i ključ i BPM i koja je stvar, da li će ta stvar moći da nastavi hype od prethodne, to je u suštini najbitnija stvar, što se mene tiče. Da, koliko je, apropo toga što si rekao da neki zapravo nisu skloni toj novije tehnologiji koja ti zapravo omogućava da brže neke stvari radiš, kako ti gledaš na to? Da li je tehnologija, ona je svakako olakšava, ali da li se možda izgubila ta neka čar, improvizacije na licu mesta ili kako to funkcioniše? Pa mi konstantno radimo improvizacije, ako imamo samo što nismo opterećeni nekim drugim stvarima, za koje ti treba mnogo vremena, tako da ovom tehnologijom i načinom koji radimo možemo da uradimo nešto što ne bi mogli i mnogo smo brži, kako bih rekao, i zato je žurka i bolja, sad da nemamo sve to, morali bi da spremamo, da bi imali takav DJing i takvu žurku, mislim da bi jedino mogli spremanjem unapred, to jest i ranije su postojali kljuvi su obeležavanje mesta na pesmi, da bi znali odakle želimo da uđemo u miks, da li je to strofa ili neki intro. Ranije su se na ploče lepile markeri od nalepnice ili čega već, tako da ti sklizne, kad staviš iglu na taj deo, sklizne tačno na početak ploče, to je početak tog dela. Tako da ti Q-vi su i tad furali, s tim što mi sada, ne moramo da tražimo taj tempo, iako ljudi koji su na gramofonima verovatno znaju i unapred koliko trebaju da pomere pitch da bi tempo namestili, tako da svaka čast poštujem ljudi koji rade na gramofonima, pun respekt, veliki respekt za njih, jer je to zahteva dosta više vežbanja, s tim što mi imamo mogućnosti da ubacimo bilo koju pesmu
da napravimo edite kući, da uradimo šta god. Znači, ja ne moram da učim napamet pesmu, ja mogu da ubacim u kompjuter i da obeležim gde počinje strofa, gde počinje šta je, tako da konstantno mogu da ubacujem novu muziku dok si sa pločama, malo ograničeniji, trebaš mnogo više da se spremaš, tako da ja nemam ništa protivno, meni ne bi mogo da radim na taj način jer me nije to moj stil, jednostavno izgradio sam stil kroz ovu novu tehnologiju, jer ja kad sam krenuo, meni odmah bilo to malo, kao niđe veze da kupujem ploče, jer sam već tada krenuo taj Serato i Traktor i mene je to prvo ložilo iz razloga zato što zbog skrečeva, jer sam ja zapravo krenuo da u to zbog skrečeva i od uvek sam hteo da skrečujem akapele neke trenutnih pesama ili reper sa kojima radim, želeo sam njegove, na primjer, akapele, njegove katove ili katove iz nekih, šta god da mi padne na pamet da ubacim, tu mogućnost ne mogu da imam, ako bi, morao bi da narezujem ploče i ostale stvari, što je u tom momentu nije bilo realno, aj sad može, ali opet s druge strane ne mogu da režem jednu ploču i tako dalje. Tako da ja sad s tom novom tehnologijom imam mogućnosti za sve tako da ne znam, ne mislim da je ništa loše došlo sa njom, mislim da je samo dobra stvar, pogotovo što sad se pojavljaju još novije, još luđe stvari, a to je pomoću nekih softvera koji inače postoje već par godina, počeli su da ubacuje to u DJ programe, u DJ softvere, da mogu da rade rebalans trake u smislu da se odvoje vokali na licu mesta, drum sekcije i basovi, na nekoj pesmi od koje mi nemamo odvojeno to, znači postoje softveri koji to odvajaju, što je baš super za DJing, jer mogu da se rade mnogo čistiji prelazi, na primjer, kad hoćemo da uđemo iz jedne pesme u drugu, samo ukinemo, na primjer, od te koje je ostala, ukinemo sve, ostavimo samo vokal, od ove sledeće, ukoliko nemamo instrumental intro, skinemo vokale i eto, radimo, na primjer, kako bi rekao, mashup na licu mesta, tako da to je neka nova stvar u DJingu koja tek stiže, koje se jako radujem, tako da nikad kraja tim, ne znam šta će biti posle novo, ali mene i dalje loži sve to novo što dolazi i zanimljivo mi je i dalje posle toliko godina, tako da to je to, svakako poštujem sve što je ranije bilo, što se ranije dešavalo, jer ranije nije ni bilo drugih mogućnosti, sad pored kompova i svih tih stvari imamo mnogo širok spektar mogućnosti. Da, sad, apropo tih mashupova, ti si radio neke zanimljive stvari kombinujući, zapravo miksujući, sad to nema veze sa puštanjem muzike, nego sa pravljanjem muzike, to je sa nekom vrstom produkcije, zapravo uklapanjem potpuno nekih stvari koje nisu bliske, ni žanrovski, ni na bilo koji način, i dobio se onako nekada, to je često veoma zanimljiv i onako egzotičan zvuk. Kako si došao na tu ideju? Hvala na lepim tim rečima o tome. Pa kako sam došao, u suštini, ja sam dosta stvari naučio, pokupio od BG Funka, sve te ideje, on je prvi počeo da tripuje, na primjer, te mashupove još ranije, jer imao je neke akapele, skupljao od repera raznih domaćih akapele i jurio instrumentale koje mogu da nađe, tako da još tada, još tih nekih 2009. 10. ili ranije, ne mogu se setim, on ima čuvene mashupove Brate Minli na California Love, onda ne znam tačno šta još, baš brda tako ludih mashupova da kombinuje domaću stvar sa stranom stvari, i on mi je eto dao taj neki, postavio te neke osnove sa tom idejom da uvek ukrštaš domaću stvar i stranu stvar. Ideje su mi došle, ne znam, mislim, s vremena na vreme ranije, pre 5-6 godina ja sam radio
šta god mi padne na pamet, da nije to bilo toliko intenzivno, to se desi jedan mashup u godinu dana, ali uglavnom mi ideje dolaze na žurci, tako što miksam te dve pesme u prelazu i zvuči mi dobro. Ono što mi zvuči baš dobro, ja kad dođem kući, ako se setim toga, uzmem i odradim mashup toga iz razloga što kontam to kao dobru stvar za promociju, za reklamiranje, i žurki svega, s tim što ja većinu te stvari odradim uživo, uglavnom, neke, ajde, koje su mi malo komplikovanije i pustim te editovane, ali zapravo kad sam najviše mashupova uradio, to je 2020. kad je bio lockdown, DJ Mihajlo je došao na ideju da kao radimo mashup challenge i tu smo bukvalno svaki dan, ja mislim da sam 10 dana, za 10 dana 10 mashupova. To je bilo sedanje kući i probanje svega šta ide s čim, po ceo dan. Tako da, tad sam imao najviše energije za to, sada mi ne toliko, mislim, jednostavno, kad čujem nešto, nekad čujem neke stvari drugačije i istripujem, nekad mi se javi da ovo bi moglo s ovim, nekad slučajno naleti, nekad bukvalno nema pravila, ili volim kad izađe neka nova aktualna stvar da probam nju, od nje da napravim, ili neke pesme koje jednostavno su mi baš smorile da ih vrtim u originalu, ja gledam da ih onda nekako promenim da bi bile zanimljive, jer znam da rade posao na žurci, jer kad radiš često, dosadiš sam sebi, mislim, verujem i ljudima koji dolaze na svaku žurku, verujem da ume da im bude naporno, jer kao ne možeš mnogo promeniti u playlistama stvari, sem naravno redosleda koji konstantno se trudim da bude drugačiji, ali te neke stvari koje me baš smore, pokušam da napravim neki mashup da bi mi bilo zanimljivije, jer ja volim pre svega dok radim da meni bude zanimljivo, jer ja da bi mogu da napravim dobru žurku i dobar vibe, moram ja da uživam u tome, takav sam lik, ne volim ništa napamet da radim, tako da to je to otprilike. Da, ti već godinama sarađuješ sa ICMC, kako izgleda taj vaš odnos umetnički? Aha, pa u suštini to je s godinama se menja, mislim, šta ja znam, ranije to bilo, meni je njen vokal, od kad sam čuo njen vokal bio uvek zanimljivo, zašto je baš ima energiju, bukvalno, čim sam čuo, sam bio u fazonu, ovo bi baš volao na mojim bitovima takav vokal, to me odmah kupilo. I jako mi je drago što je ona već tad htela, odmah na keca htela i krenuli smo da radimo, jer ja u tom periodu sa tim bitovima, mislim tih break bitovi, kome god da sam nudio, hteo sam i sa Pajom da radim i sa Palketom, s Palketom sam čak i krenuo, bio neki projekat koji nismo nikad završili, ali uglavnom ljudima, reperima, tim sa kojima sam tad u tom momentu se i družio i radio, nije im interesantna bila ta muzika i da repuju na tu muziku, previše im je verovatno bilo dance ili šta već, otkud znam, a ona je prva koja je htela zapravo i za kojom sam uradio nešto. I naravno godinama kasnije se to sve menjalo i mislim menjalo žanrovski, meni nije interesantno bilo, sam video da ljudi ne reaguju baš na taj zvuk toliko i kroz party DJing koji sam radio isto uporedo sam kontao da bi nešto uradili, da ipak treba da bude ipak malo da kažem, mislim, ja sam se trudio da uglavnom oko te produkcije kasnije koju sam radio, da pokušam da radim neke žanrove koji su mi zanimljivi, koji su trenutno aktualni, ali koji su mi zanimljivi, znači nisam mogao baš da uzmem da uradim nešto što je kao da skinem neku full komercijalnu stvar i kao da znam, ona će sigurno proći, nikad nisam mogao tako da radim, uvek moram da nešto odradim, da dam svoj neki pečat, ali trudim se kao opet da imam neke smernice kao ajde da probamo da uradimo takvu i takvu stvar, ali to samo meni u glavi ispadne tako, u većini ljudi kao, ma brate, istripovo si, to je tvoja stvar, ti si napravio novo nešto skroz.
Tako da, to je zato što nisam se nikad ubacivao u žanr i ako postoje mogućnosti da ja sad skinem sample packove od nekog žanra i da skinem instrumente i da samo uđem u to, nikad mi to nije bilo interesantno, jer zapravo ne sviđaju mi se skroz ti žanrovi kako funkcionišu, volao bi nešto da im promenim, tako da sam ja uvek gledao tu da nešto menjam, tako da i eto i u toj produkciji sam, da kažem, mashup i sad kako izgledao ranije. Ranije je bilo, ja njoj dam instrumental, ona odradi tekst i odemo u studiju i snimimo, naravno snimanje, snimamo koliko snimamo, nebitno, provedemo period u studiju, ja uglavnom izvučem, što se tiče snimanja, bukvalno maksimum, od nje, ona iskida skroz na maks, tako da to je više bilo umetnički nekako, jer ja uradim šta ja želim, ona šta ona želi, nismo ništa, neke kompromise radili u tom samom početku, što je isto super prolazilo tad u tom periodu. Međutim, posle vremenom, mislim, pošto nismo puno radili, bilo je to par pesama godišnje, pa posle pauza, pa opet par pesama godišnje. I onda tek kad smo krenuli da radimo na nečemu više, da kao radimo na albumu neke 2017. 16. kad smo izbacili album Radi samo Bleja, koji u suštini je više ispao kao kompilacija, pošto nismo ga izbacili od jedan puta, nego pesmu po pesmu, ali smo to na kraju zaokružili. Pa tu smo već počeli kao malo da pravimo neke kompromise u smislu, ne znam, ukoliko nešto u matrici kod mene, kao njoj ne bude zanimljivo, ja promenim to, ukoliko ja mislim da je njena strofa predugačka, kažem, ajde malo da skrati strofu, mislim, to su takvi neki kompromise, nikako neko mešanje opet puno u rad, i vremenom mi kako funkcionišemo, kako radimo, smo stekli neko iskustvo između sebe, tako da znamo tačno šta želimo i šta hoćemo, tako da evo, baš sad trenutno radimo na nekom projektu na kom ja mislim da trenutno možda i najviše pravimo kompromisa međusobno, a i ovako pravimo pauze, prvi put ostavimo da odleži nešto, pa poslušamo malo kasnije, pa onda tek izvalimo šta da se promeni, tako da biće, nadam se, sledeće godine, pa vidjet ćemo kako će to da ispadne, ali mislim da najkompletnije, onako malo razmišljajući, radimo na tome, ne baš skroz kao pravi umetnici koji nabacuju ono što im je prvo ispalo u trenutku, tako da tako otprilike izgleda, zanimljivo je i lep je rad, gotivan, super energija, i takođe i nastup i sve, mislim, bukvalno porodica smo, kao za sve ove godine. Tako da, to je to. Odlično. Već sat vremena, verovali ne, razgovaramo. Za kraj rekao si da sledeće godine očekuje nas nešto vezano sa tvojom saradnjom sa ICMC. Da li radiš na još nekom projektu ili da li bi izdvojio nešto što trenutno radiš, a što bi ljudi trebali na što bi ljudi trebali da obrate pažnju? Pa u suštini ja oko produkcije poslednjih baš dosta godina, samo sa njom sarađujem i kapiram i da nema te saradnje s njom, da verovatno ne bi ni radio, zato što meni je ta produkcija malo, ne znam, nije mi više toliko interesantna kao nekada kad sam bio klinac, jer zahteva puno sedanja za kompjuterom i puno rada, a od, da kažem, DJ-inga i žurki nemam baš toliko vremena se posvetim tome, tako da nema, nažalost, ništa drugo, to je jedino što radim, jer ja nikada nisam, u suštini, oko produkcije, nisam se bavio time kao posao, to je više, da kažemo, iz ljubavi. Volim to što radim sa njom, jeste da mi imamo i nastupe i sve to, ali s druge strane nisam nikada ni za koga radio, sad to kao posao i niti bi voleo to da radim, jer ne znam da li bi mogao to da iznesem na taj način, jer jednostavno
ne volim da mi se neko meša u taj, to mi je nekako intima, ono, tako da ne znam da li bi mogao da podnesem da mi neko nešto kaže vezano za to, tako da samim tim nisam ni pokušavao da radim to kao posao. A što se tiče žurki, sa BG Funkom nastavljaš, ili tako, Da, saradnju? što se tiče žurki, to, nemam nikakav, mislim, plan je da radimo, da rokamo koliko god da možemo i da, šta može više od toga da se desi, ne znam, ali kao za sada i sve do sada sam prezadovoljan kako ide i nije mi jasno kako i dalje mi je to zanimljivo, iako je to predugo, već 10 godina traje. Pogotovo s tim što, eto, mi nismo žanrovski, nego smo, ne pratimo ni trendove, niti šta, nego bukvalno smo, žurka za sve, koja je, preintenzivna, jaka, koja ne može da, to što sam već spomenuo, ne možemo puno promeniti stvari u našoj playlisti baš zbog toga što je takva, što smo postavili takvu osnovu, jer mi ukoliko promenimo 20-30%, ubacimo nekih stvari koje zapravo nisu postali party klasici i ne znaju ih svi, energija ne može biti takva, jer smo mi zasnovali celu žurku na sve poznatim stvarima, da ljudi celu noć zapravo svaku pesmu znaju i pevaju, deru se i igraju. To ne može da se postigne sa nekim stvarima koje su juče izašle i koje zapravo nisu postali party klasici, tako da ne možemo puno promeniti i ne znamo dok će to moći da traje, ali traje već dugo, desi se da se u roku od godinu dana tu update-uje i ubaci 15-20 novih, 30-50 stvari, ali opet energija se mora održavati jer to je takva žurka, tako smo je postavili, ne može biti sa drugim stvarima, može biti samo nešto drugo, tako da ne znam, vidjet ćemo.